ja sam dobila ovaj zaduženje da budem moderator danas. Pa evo, pretpostavljam da Slađu svi poznajete, znate ko je dr. Slađana Velkov. Ona nam je sada došla iz druge države, malo je umorna, hvala ti Slađo što si odvojila vreme za nas danas. Današnja tema je fertilitet, odnosno začeće. Imamo malo vremena pa ću odmah direktno na temu. Uzroci steriliteta danas kod žena su uglavnom, jel znamo, ovaj ginekolog kaže policistične jajnici, zapušenje falopijevih tuba, zatim radijacija, zagađenje i tako dalje. Kod muškaraca uglavnom kažu uzrok steriliteta muškog je smanjeni broj i smanjena pokretljivost spermatozoida. E sad, zašto je to tako? Mi znamo, jel tako, da sve te stvari koje sam pomenula utiču na smanjenu pokretljivost, smanjeni broj spermatozoida. Uglavnom, svi mislimo da je problem sa začećem više kod žena, jel tako? Žena se ispituje, kod muškaraca ispituju motilitet, odnosno pokretljivost i broj spermatozoida i tu se završava priča. Međutim, malo čak i lekara znaju da je 50% uzročnika spontanih pobačaja problem, odnosno oštećenje DNK spermatozoida. Te analize se retko rade. Kako dolazi do oštećenja spermatozoida i opne spermatozoida? Moram malo ti primaknem mikrofon, okay. Slička, zato što okay. Se ne čuješ. Visoki su. Dalje ne čuješ. Samo se malo primakne. Ispravite neće. Ok. Znači, ukoliko je oštećen spermatozoid, odnosno DNK spermatozoida, doći će do smanjene mogućnosti začeća, zatim će doći do do lošeg embriona, loše kvaliteta embriona i na kraju do mogućnosti oboljenja deteta. Dakle, ukoliko vi imate oštećen DNK, odnosno ispuckane te lance DNK, može da dođe do nekakvog mentalnog ili nekog drugog poremećaja kod deteta. A kako dolazi do tih puckanja, tih lanaca? Pa tako što muškarci danas nose tesne pantalone. Sad možda ovde ima, ne znam, nekog sa tesnim pantalonama, ali tesne pantalone su vrlo, vrlo negativno utiču na fertilitet. Ne samo zbog toga što su polni organi stišnjeni, već i zbog toga što je temperatura koja uglavnom izaziva te poremećaje i smanjen motilitet spermatozoida i tako dalje, jedan od uzročnika. Takođe, mobilni telefoni, zračenje je glavni uzrok takozvane DNK fragmentacije spermatozoida, koja se inače i ne radi. Znači, sad recimo desi se, žena ima 5 pobačaja i oni ispituju dalje, ne znaju šta je broj i pokretljivost spermatozoida, je okej. Međutim, ne ide se dalje. Tako da danas zvanično 50% uzroka steriliteta je ta DNK fragmentacija spermatozoida, na šta se obraća mnogo manje pažnje. Takođe, znači, rekla sam, mobilni telefon koji se čuva u džepu, odnosno blizu polnih organa i koji vrlo negativno utiče. Takođe, radijacija znamo da je u automobilima izražena, znači, muškarci se nalaze pored kompjutera, u automobilima, mobilni telefoni su u džepovima,
I onda imamo veći, po meni, iz mog iskustva, je veći uzročnik steriliteta kod muškaraca nego kod žene. Ja bi svima preporučila da imaju neku vrstu zaštite u ova teška vremena u kojima smo okruženi antenama, malim i velikim, vidljivim i nevidljivim. Sa mojom suprugom zajedno sva deca koriste bioprotektor kao nešto osnovno da imaju pored sebe, kao što moraju da jedu, da piju vode. Ja sam Jelena, a bioprotektor je ušao u moj život pre 3 godine. Već duže vreme koristim bioprotektor, kako onaj koji služi za zaštitu prostorija, tako i onaj koji služi za zaštitu od zračenja telefona i lični. On je antistres harmonizer i zaštita od svih štetnih neionizujućih zračenja. Sad, zašto se javljaju, recimo, policistični ovarijumi, odnosno jajnici kod žena? Zbog toga što se jedu slatkiši, znači jede se šećer, jedu se, jel tako, i hleb, i sve to spada u te ugljene hidrate, a ugljene hidrati povećavaju testosteron. I više testosterona, znači imamo policistične jajnike kod žena, a policistični jajnici su uglavnom zagarantovan sterilitet. Takođe, bih pomenula i neaktivnost kod muškaraca, opet da se vratimo na muškarce. Poznato je da već posle 15 minuta vežbanja, fizičke aktivnosti, testosteron naglo skače. Ukoliko neko ima problem sa testosteronom, niskim nivoom, dovoljno je 16 nedelja, znači 4 meseca svakodnevnog vežbanja, da testosteron bude potpuno normalan na odgovarajućem nivou. Tako da, a danas šta mi imamo? Znači, muškarci su uglavnom neaktivni, evo, mi smo sad putovali i na putu smo videli jednu čudnu situaciju, automobil parkiran, žena u haljini menja gumu, a dvojica muškaraca stoje pored nje i razgovaraju. Znači, čudna situacija i, mislim, nekad pre 20 godina to bi bilo nezamislivo. Međutim, danas je to tako normalno da oni vode normalno razgovor dok žena u haljini menja gumu. Znači, muškarci su uglavnom neaktivni. A šta znači? Testosteron je na niskom nivou. Tako da treba znači, poraditi na tome. Sad, evo, pomenut ću neke studije. Recimo, Harvard studija na 18.000 žena. Ustanovili su da kod 39% žena je znatno povećana fertilitet, znači mogućnost začeća, kod žena koje su se hranile živom hranom, sirovom hranom. Ima bezbroj tih primjera žena koje se možda 20-30 godina hrane sirovom hranom i imaju po 5 dece. Znači, organizam je zdrav, prohodan, nema sluzi u telu, tako da kod žena su putevi otvoreni. Znači, ukoliko je i kod muškaraca sve to zadovoljavajuće, nema nikakve prepreke. A sada, pomenut ću i studiju što se tiče muškaraca i spermatozoida, odnosno broja i pokretljivosti spermatozoida. Imamo između 1973. i 2011. u zapadnim zemljama je opao broj i pokretljivost spermatozoida za 50%. A mi znamo da mi ovde živimo tim zapadnim životom i jedemo hranu koju oni jedu, tako da živi se slično. Takođe imamo još jednu studiju na 3000 muškaraca dobi između 18 i 20 godina gde je zapadna dijeta znatno umanjila broj i pokretljivost spermatozoida u odnosu na one na biljnoj. Ovde bih dodala, bez obzira kakvom se hranom hranite, vrlo je važno da se u dnevnu ishranu unese suncokret. Suncokret je jeftina biljka, međutim ima selena, ima folata, ima raznih elemenata koji su vrlo važni za i muški i ženski sterilitet, odnosno fertilitet. Takođe bih tu pomenula i
citruse, znači sve što sadrži vitamin C, i izbjegavanje, ali tako, izbjegavanje zračenja što je više moguće. Znači, ja bih stavila akcenat danas na muški sterilitet, odnosno da obratimo pažnju pre svega na tu DNK defragmentaciju, znači oštećenje, deca nam se rađaju bolesna, sve je teže začeće. Danas je takođe i veoma loš kvalitet embriona, a to pre svega najviše zavisi od muških spermatozoida koji su danas ugroženi. Rekli smo, zbog neaktivnosti muškaraca, fizičke neaktivnosti, manjka testosterona i zbog izuzetno velikog zračenja. Šta je to što izaziva DNK defragmentaciju spermatozoida? Izazivaju slobodni radikali. Slobodni radikali su svi zagađivači. Znači, i oni iz vazduha, iz vode i iz hrane. Kako ćemo izbeći te slobodne radikale? Tako što ćemo, što se tiče vazduha, bežimo u prirodu kad god možemo, borimo se protiv ovih arkonskih zaprašivanja, ko zna ko kako može. Zatim voda, ja pijem destilovanu vodu ili vodu sa planine kad mogu. Znači, ne pijem vodu iz flaše, što se prodaje po prodavnicama, zato što i u nju se stavljaju otrovi, bez obzira što ne piše na boci, na flaši. Destilovana voda je najčišća voda moguća, to je H2O, znači ona je čista i od hemikalija i od raznih informacija. Znači, voda prolazi ispod groblja, ispod raznoraznih đubrišta i skuplja razne informacije koju ljudi uzimaju kada piju, koju asimiliraju. I hrana, znači hrana, ti slobodni radikali iz hrane su sve što je upakovano u prodavnicama je, sve je toksično. Znači, u današnje vreme stavljaju takve toksične materije da kad bi ih sve preveli na srpski sa latinskih i tih njihovih jezika, a kad bi ih sve preveli, to bi bilo zaista šokantno. Znači, sve što je upakovano je toksično. Deca danas jedu, dobro sad, mislim, pričamo o deci, tema je začeće, međutim, ako deca jedu, znači da i roditelji jedu. Znači, jedu čipsove, jedu smoki, jedu lizalice, razne stvari. Znači, to je apsolutno neprihvatljivo. Zato što jedna takva stvar može da bude neopasna, da kažem, i prihvatljiva. Međutim, ukoliko se to svaki dan dešava, onda neminovno ima posledica. I na kraju, takođe, stres može biti slobodni radikal. Znači, stres je takođe toksin koji pre svega dolazi iz toksične kutije, a to je televizor. Znači, televizor je najtoksičnija stvar koju je čovek ikada izumeo. Zato što televizor zagađuje i fizički, zato što vi gledate reklame i kupujete nekakve gluposti, a i mentalno. Znači, a danas imamo to i na alternativnim kanalima, mentalno zagađenje, zato što vi vidite naslove na tim alternativnim kanalima, sledećih 10 godina će oni da nas čipuju, da nam sisaju krv na slamku, mi smo gotovi, pomrećemo i tako dalje. Znači, sve to što čitamo, tu su pre svega odgovorni oni koji stavljaju takve naslove, ali i ljudi koji pričaju o tome u tim emisijama, zato što čovek kao duhovno biće ima moć stvaranja. Znači, vrlo je bitno, ne samo što mislimo, mislim, svakodnevno većina nas
nama se dešava da pomislite nešto danas i to se sutra desi. Međutim, ne samo mislima, već i rečima, kada vi kažete za dve godine će nas sve pobiti. Znači, to je naredba koju vi stvarate, zato što smo mi duhovna božanska bića. I to je velika odgovornost da se tako nešto kaže. Znači, možemo se reći, oni planiraju nešto da urade, međutim, reći oni će to i to. Znači, to je ključna stvar da se razume u celoj ovoj, da kažem, u celom ovom ludilu. Znači, ukoliko mi svi to prihvatimo, shvatimo da smo mi kreatori, zato nas ovaj sistem koristi. Zato ovaj sistem koristi ljude sa duhom, božanske ljude. Koristi ih, drži ih u nekoj manipulaciji neprekidno da bi mu oni stvarali sistem, jer su to nebožanska bića koja nemaju mogućnost stvaranja. I zato iskorišćavaju naš božanski duh koji je izmanipulisan i onda vi preko tih njihovih medija prihvatate te informacije i kreirate njihov univerzum. A on, sledeći univerzum koji su oni planirali, to je njihov metaverzum, koji sada polako pokušavaju da podmetnu, to je metaverzum, to je svet mrtvih duša, koja će biti u tom svetu izgubljena, nažalost. Znači, zato informacija, evo poslednja rečenica, informacija je ključ. Ovo je informacioni rat. Hvala Snežani, hvala Leu, hvala Marku, hvala svima koji šire ove pozitivne misli, pozitivne stvari, zato što samo informacijom možemo da ih pobedimo. Jer mi ćemo da stvaramo, naš duh će da stvori svet koji mi želimo. Nećemo im dozvoliti da stvore ni metaverzum, ni, mislim, naravno, neki ljudi i dan danas, evo, juče čujem neko ko se tri puta primio sredstvo, on opet bi primio. Da, on bi opet primio to sredstvo i ja kažem da, ali ljudi umiru sad, a on kaže... Pa da, zato što još uvijek postoji ta bolest. Ali onda razume i dalje, posle svega ovoga, što znači postoje izgubljeni ljudi, ljudi bez duha i nažalost otići će. A međutim, sve ide svojim božanskim putem, sve će biti dobro i ja verujem da će vrlo brzo, brzo, mislim za par godina, sve biti bolje, svi ćemo biti oslobođeni ovih arkonskih klopki. Hvala.